Umesto kao ranije, kada se silaža pripremala na tradicionalan način tako što se usitnjeni kukuruz u silo jami gazio traktorima i sabijao, od ove godine na Alapinu primenjuje se nova tehnologija. Specijalnom priključnom mašinom zvanom Budiša prave se takozvane kobasice dužine 70 i širine 3 metra. Prednost ovako spravljene silaže je višestruka. Mnogo prednosti je zbog toga što imamo visoke prinose po hektaru, smanjena je vlažnost u odnosu i kada se pogodi naravno faza u kojoj treba da se seče i punjenje u ovoj kobasici dolazi do izvanrednog kvaliteta. Delta Agrar je pod kukuruzom ove godine imala 50 hektara silažnog kukuruza. Očekuje se prinos od preko 30 tona po hektaru sa prosečnom vlagom od 40 do 45%. Osnovne prednosti ovakvog načina pakovanja i spremanja silaže se ogledaju u tome što ne postoji mogućnost varenja silaže. Može da se izlageruje bilo gde, nisu potrebni skupi silo trenčevi i ono što je najbitnije, ne postoji mogućnost varenja prilikom uzimanja silaže. Određena količina se uzme, zatvori se ponovo i sutradan se uzima ponovo onoliko koliko je potrebno. Nedaleko od Nikolićeva na mestu zvanom Alapin, Delta Agrar ima farmu od oko 3000 grla ovaca i jagnjadi rase Ile de France. Kompletna silaža za ishranu ovog stada priprema se sa sopstvenog imanja.